Matea se dosta spominje kroz sve iste te članke koje sam ja o tebi danas izvukla i najviše se spominje to da si njoj razbija taj nos. To nije bilo isto toliko strašno kao šta piše. To je bila na treningu, slučajno se zakačila u vrh nosa i onda je išla na firule, vidjeli su da je neki sitni pomak, nije to ništa ni nateklo, ni se vidjelo dan, dva nakon odmah je trenirala nazad, nije to toliko strašno bilo, ona je to rekla u zezanci, ali oni su to zabilježeni i sad piše da sam neki grubijan. Gotovo. Na me slučajno vani kad ideš nekog ruku dignit, oma će reći i Mateju je tako. Ali je li bilo krvi? Ma nije ništa. Ničega? Nije. Je li ona tebi ikad ništa? Mala je samo zaplakala. Je li ona tebi šta slomila? Nije. Nije ti još vratila? Još. Nije, dosta smo radili to i ne sparirali, tako da njoj dobro dođe da sparira s muškima, mi smo ipak teži i jači i ono nešto nauči, to je kad dođe sa curama radit, lakše bude, tako da valjda nešto izvukla iz toga naučila. Je, vidjela sam da ona to pohvalila, da on je to odličan trening, ali... Jel se ti na tom treningu se zdržavaš onda? Jesam, pa sigurno da ne radimo isto sa curama i sa muškima. Malo ipak lakše pazimo, ali eto, bila je situacija koju nisam ja pripazio. Malo se ja bio kriv, malo i ona i to se desilo slučajno. Osim Mate, si još koga? Pa možda nekog u klubu, neko mene, nekog sam ja, bude tu svega. Kad se malo ražestimo na treningu, ali kad završi trening, onda smo svi najbolji prijatelji.